Ajmo jedan aplauz za sve ove lepotane i lepotice na terenu. Internacionalni teniski turnir pod nazivom Kup Nada ove godine po prvi put u Šidu. 18-15 prethodnih godina bio je, da kažemo, boravio u Banja Luci u okviru teniskog kluba Matchball i evo srećom i velikim entuzijazmom i velikom snagom gospodin Tomislav Đokić je ovog leta, da kažem, preselio ovu priču u Šid. Nadam se da ste svi uzbuđeni ovoliko koliko i ja i ja mislim da i ova priča zaslužuje još jedan gromoglasni aplauz. Ono što je izuzetno lepo, danas su se ljudi iz teniskog kluba Matchball javili telefonom, poželili nam svu sreću i u nadi da će ovo da u Šidu traje, pa evo, da kažemo 18 godina koliko je, barem 18 godina koliko je trajalo kod njih, pozdravimo i njih jednim aplauzom, a do njih će ovaj zvuk aplauza stići. Hvala vam. Sam nadi živi, predvođeni će, mislim, ta energija koja ovde postoji, to ko nije ovde ranije dolazio i boravio, evo danas imao šansu da se uveri, je neverovatna. Naime, kompletna ekipa, svi ljudi ovde koji rade, ali predvođeni fantastičnim, da kažem, partnerima i vlasnicima ovog kluba, gospodom Tomislavom Đokićem i Dubišom Jeremićem, imaju neverovatnu energiju da zaista pruže sve najlepše, da se osjećate dobrodošli i da... Moji su drugovi, miseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa i ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina, ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca. Dalje od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi, nekom od naših pesama.